najkrupnija investicija iz programa KFE-a, i ne samo iz programa KFE-a, nego uopšte za pirotski vodovod, jer konstrukcija crpne stanice Berlovac, dugogodišnji problem zamućenje izvorišta Krupac, napravi nam problem i onda pola grada ponekada ima problem. Mi smo svakako hteli da to rešimo, nažalost, ovo traje već možda malo duže, 2 ili 3 godine od trenutka kad smo to rešili da uradimo, ali evo kažem, napokon smo, čini mi se, blizu da se krene sa radovima. Naime, pre možda 10 dana je završen ovaj tender za izvođače radova. Na ovom tenderu posao je dobilo jedinstvo iz Užica i ponudilo je cenu od 1.386.000 evra. To bi trebalo da bude vrednost ove investicije. Još 3 firme su bile, kažem, konkurenti u nadmetanju za ovaj posao, znači austrijski Strabag, slovenački Esotek i graditelji iz Novog Sada. Ali najpovoljniju ponudu je dalo jedinstvo. Mi očekujemo, znači pošto je prošao rok za eventualne žalbe i nije ih bilo, očekujemo za nekoliko dana da potpišemo ugovor sa izvođačem radova i sa prvim pronicnim danima trebalo bi da se krene sa ovim radovima. A oni podrazumevaju, pored građevinskih radova, izgradnje rezervoara za ispiranje filtra i na samoj zgradi određenih radova će biti, oni podrazumevaju znači potpuno nove filtre i novu filtrsku ispunu, novu automatiku, nove pumpe, znači imat ćemo maltene jednu fabriku vode i naravno tehnološku mogućnost da eliminišemo mogućnost koja se javlja na izvorištu Krupac. Naravno, dok se poslovi odvijaju, snadevanje grada vodom je, bit će uredno kao i do sada, a onda sledi priključenje na novu fabriku vode. Naravno, trudit ćemo se da sve ove radove, da oni ne ometaju redovno snabdevanje grada vodom. Vjerojatno će se napraviti određeni bajpas dok se ovi radovi budu tamo odvijali. Ne treba očekivati, kažem, neke probleme, nismo ih ni do sad imali, ali kažem, evo, stvarno želimo da napokon rešimo taj problem koji je opterećivo i sve nas ovde zapošljeno u vodovodu, a nije bilo prijatno vjerojatno ni građanima koji, kažem, povremeno su dobijali uputstva da vodu ne koriste za piće zbog povećane mokoće. I samo da kažem, ako sam propustio prema planu, kada treba da bude završen posao? Ovaj posao mora da bude završen do kraja 2018. godine, jer se tada završava čitav program KFE-a i neće biti moguće dalje plaćanje. Upravo zato će izvođač radova biti, kažem, stavljen priliran ovakav zadatak, možda ne lak, mora će stvarno da budu brzi i operativni da bi ovu priču završili.